srdečan pozdrav. Dobrodošli u novu emisiju Studija B pod nazivom Zemlja čuda, koja će vam pomoći da sagledate turizam iz njegovih najvažnijih uglova, da dobijete najznačajnije informacije iz ove oblasti, ali i da nešto novo naučite. Verujem da se slažete da je čitava naša planeta jedna ogromna zemlja čuda koju valja istražiti i stoga ostanite tu gde jeste. U današnjoj emisiji družit ćemo se sa direktorom javnog preduzeća Stara planina. Saznaćemo koji su najpovoljniji aranžmani koje nam preporučuje Angelos Travel. Zatim pokazat ćemo vam kako da provedete savršen vikend u Beogradu. Na koliko letova nedeljno možete računati ako putujete za New York iz našeg glavnog grada i još mnogo toga. Nećemo sve otkrivati, krećemo odmah. Kroz emisiju Zemlja čuda vodit će vas Alisa Jovanović, dugogodišnje TV lice i novinar. Široj publici Studija B postala je poznata sa emisijom Alisa u pet, koja je emitovana nekoliko sezona na našoj televiziji kada je beležila značajan udeo u gledanosti. Alisa Jovanović radila je kao urednik, voditelj i novinar u nekim od naših najznačajnijih medija, a vama je predstavljamo u novom serijalu Zemlja čuda i emisiji koja se bavi turizmom. Ukoliko volite Staru planinu, onda je segment koji sledi namenjen upravo vama, jer naš gost je Goran Karadžić, direktor javnog preduzeća Stara planina, i nešto više o samoj ponudi koja se vezuje za ovo mesto reći će nam upravo sada. Gorane, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našao. Ja volim da kažem, kad dolazim sa krova Srbije, kako mi zovemo Staru planinu, ali ne slučajno, jer tamo je i najviši vrh centralne Srbije, Midžor, donosim vam sneg, i to je nekako normalno u zimskim uslovima. Ovog puta ne mogu to da kažem, jer ne možemo da se pohvalimo sa ovim zimskim uslovima koje jesu, ali zato ću pohvaliti javno preduzeće Skijališta Srbije, stvarno rade svoj posao sjajno. Donosim vam lepo vreme, iako sada se menja, da kažem, vreme vrlo često, i tako da na par dana može da se desi da i sad u martu nam padne sneg. Razumem. Dobro, vi ste nekako to nadomestili veštačkim snegom, uspeli ste da se snađete i da sama sezona prođe što je bolje moguće. A evo, krenuli su već ovi lepi kadrovi koji prikazuju šta je to što sve čovek može doživjeti na Staroj planini. Ovo je sjajan filmić, moram da vam kažem, jer to gledaoci naši treba da znaju. U dva minuta ovog crtanog filma, animiranog filma, sve se vidi šta posjeduje SP Resort. Faktički, evo sad konkretno vidimo gondolu, ali pre toga smo videli kongresne sale, naše ima ih 8, isto tako dečije igronica. Znači, bez obzira na sve, u SP Resortu i na Staroj planini na krovu Srbije se dobro uživa celokupne godine. Ali isto tako, ako ljudi dođu da obave team building ili kongres, takođe dobro odrade svoj posao u našim, kažem, salama i u našim hotelima. Pre svega, hotel Stara planina je za to značajan, jer tu najviše gostiju i može da stane, a i najluksuznije. Ali to ne znači da su cene ogromne, kako se pretpostavlja. I deca nam uglavnom daju onu petu zvezdicu. Mi smo hotel sa 4 zvezdice, ali deca nam uglavnom crtaju i tu petu zvezdicu. Tako da hoću kažem, čovek dođe, dobro se odmori, dobro odradi, dobro se imunizuje, što je najbitnije u ovim uslovima. Lepo ste sve objasnili. Naravno, pričat ćemo posebno i o samom hotelu, jer on je biser same Stare planine i u vašoj ponudi. Stara planina je postala omiljeni turistički centar mnogima. E sad, to je nekako jasno. Svi koji su imali prilike da se upoznaju sa ovim lepim pejzažima i sa samim hotelom koji pominjemo, znaju zbog čega dolaze i zbog čega se vraćaju. Šta je to što vas vezuje za Staru planinu? Šta volite tamo najviše? Pa znate kako, ja kao bivši sportista prosto sam provodio letnje dane na planini, jer prosto mi imamo pripremni deo priče dok sam trenirao, i to profesionalno, ide se na planinu. Znači, one vreline prosto jesu na planini drugačije. U gradovima to bude i preko 40 stepeni. Lakše se podnosi, jel tako? Ne lakše, nego prosto čovek stvarno normalno spava, normalno se imunizuje i brzo nadoknadi ono što mu je potrebno, a to je
kroz kiseonik, ali isto tako kroz hranu, kroz vodu, a to se sve nalazi na planini. Tako da mi, evo, kad gledamo ovu prelepu prirodu, moram da kažem da trećina svih vodopada je upravo na Srbije, upravo na Staroj planini. I otkrivaju se stalno novi vodopadi, ali endemske vrste biljaka i životinja se upravo nalaze na Staroj planini kao posebno endemsko stanište. Znači, neki naš novi Pančić može da pronađe svoje zanimanje kod vas, je li tako? Mnogo toga postoji, pa evo vam priča o Ramondi. Taj famozni Bear Grylls je bio na Staroj planini i snimao je zato što... Da kažemo ko je Bear Grylls, mnogi ljudi ne znaju. Tako je, pa on preživljava, za naše ljude se zna... Čuveni avanturista. Avanturista i preživljava u prirodi, ono nudi kako preživeti od onoga što nađete u prirodi, što od životinja, što od biljaka i za jelo, ali i za sve ostalo. Upravo on je bio zato što po sedmi put dolazi nam Indusi. Njihova bolivudska projekcija pravi svoje serijale. E, upravo je Renvir, njihov veliki Indus i njihov veliki glumac u Indiji, pozvao Bear Gryllsa i oduševio se čovek. Znate koliko voli Novaka Đokovića i uopšte voli našu zemlju, ali to je nekako i normalno. Ono sve što se doživi u našoj zemlji, pa samim tim i na krovu Srbije, to jest na Staroj planini, on je preživeo, doživeo, pa čak i to druženje sa medvedom. Ovo što sada gledamo su kadrovi hotela, je li tako? Da, naši stolovi, ja to volim da kažem, srpski stolovi, malo pre sam spominjao i hranu, ali isto tako i izvorska voda je u hotelu. Znači, vi kad pustite na česmama, teče vam izvorska voda. A s druge strane, hrana je uglavnom i najvećim delom sa podneblja Stare planine, to je, taj da kažemo, jugoistoka naše zemlje, jer Stara planina je veliki venac i ona zahvata bezmalo 115.000 hektara i uopšte taj ceo segment zahvata mnogo opština na kojima je najvećim delom je sa knjaževačke strane i sam SP Resort trenutno se nalazi na knjaževačkoj strani, ali evo i novost da vam kažem, pošto vodim javno preduzeće za razvoj Stare planine, ove godine je sama vlada Republike Srbije, to je predsednica vlade i naš predsednik upravo su naveli to da ćemo razvijati upravo Staru planinu kao jedan novi segment. A novost je za sve naše gledaoce, ali i za gledaoce u svetu, je ta da na Staroj planini postoji mogućnost ogromna da se razvije i turizam, ali isto tako i staze za skijanje i sve ostalo što je vezano za zimski, ali ne samo zimski, nego uopšte vezano za turističku tu ponudu koju može na planini da se očekuje, pa sad paragliding, biking i svašta, šetanje, otkrivanje novih, pa samo, kažem, vrste endemske da se otkrivaju, pa nećemo moći da ih otkrijemo za narednih 100 godina. Sve razumem. Vi ste na ovaj način opravdali zbog čega ste dobili nagradu kao najbolji direktor javnog preduzeća, ali nećemo o tome sada, da se vratimo na ovaj hotelski kompleks koji se prikazuje. Interesuju me cene. Rekli ste, pristupačne su ljudima. Od koliko do koliko se reći? Za ono što mi nudimo, SP Resort posjeduje 3 hotela. Upravo gledamo sve vreme hotel Stara planina i on je najekskluzivniji. Za ono što mi nudimo, te cene su pristupačnije mnogo našim turistima, upravo zato što nudimo više nego što je to na drugim mestima. Ne pričamo o konkurenciji u Srbiji, naravno, meni je za cilj da raste celokupni srpski turizam i zato ću i reći, drago mi je da je naša država uštedela kroz ovo lepo vreme i toplo vreme u energentima, jer očekivalo se zbog celokupne situacije da će to biti veliki problem. Tako da ne mogu da kažem da sam nezadovoljan s te strane. Da, planine nisu imale dovoljno snega i visoke su bile temperature, ali za našu ekonomiju i za našu privredu je jako bitno to što smo uštedeli sa te strane. Kad pričam, sad ovo je bitno, vidimo upravo hotel Babin Zub, malo pre sa desne strane planinarski dom Midžor i ovo je kamin sala koju svakome preporučujem ko dođe u SP Resort. To se upravo nalazi u planinarskom domu Midžor. Najlepša kamin sala u kojoj sam bio. Neskromno, sad ja pričam o onome što i rukovodim, ali s druge strane stvarno, toliko je naše grada i naše želje i svega onoga energije uneto u to. Naši ljudi iz SP Resorta su radili upravo i ovu kamin salu. I sve je u duhu tom planinskom. Tako da, ako pričamo konkretno o cenama, pričamo o tome da za par
par desetina hiljada dinara može da se jako lepo boravi i to na sedmodnevnom. Kad kažete par desetina hiljada dinara, to mislite po osobi ili... Pa imamo u planinarskom domu Midžor je 2000 po osobi pa nadalje. Naravno, Babin Zub koji je hotel, jer ono je dom, a ovo je hotel, faktički ide od 4000 pa nadalje, zavisno od toga kakav tip usluge želite, a u hotelu Stara planina se već kreću cene od 50 evra pa nadalje. Naravno, u dinarskoj protivrednosti. Jer bitno je, sad prvi put smo uveli, i to se pokazalo kao dobro, prvi put smo uveli polupansion. Kod nas su dolazili naši gosti i vraćali se uvek i znali su da na onim srpskim stolovima imaju all inclusive light, takozvanu tu uslugu gde na srpskim stolovima se nalazilo i za doručak obimni, i za ručak, i za večeru se nalazilo dosta hrane, ali isto tako i bezalkoholnih i alkoholnih pića. E, ovo sad prvi put smo uveli i reći ću vam, objasnit ću vam zašto. Prvo, zbog rasta cena hrane, ali i energenata, ali s druge strane, procenili smo da masa skijaša i uopšte ljubitelja sportskih dešavanja, pre svega zimskih, ne dođu na ručak. A mi smo tada pripremali obroke kao da će svi doći. I s te strane smo opredelili se za to, stavili smo veću cenu ručka, ali i renovirali naš restoran Rosulju u donjem delu pored igronice i tamo svašta može da se a la carte proba i to je ono pravo. I gosti su zadovoljni, što je najbitnije. Već smo na samom kraju ovog našeg druženja i prikazivanja vašeg rizorta i svega onoga što se može videti na Staroj planini. Još samo da mi kažete, pomenuli ste hranu, gastronomija je značajan segment Stare planine. To ljudi očekuju od Belmuža pa nadalje. Znate i sami koliko tu ima specijaliteta koji su... Pirotske peglane kobasice, ali i svih onih kajvara i svega toga. Sve to postoji u vašoj ponudi, u hotelu. Tako je, tako je. Ono što je najnovije je u stvari vinsko-rakijaška soba, to je kuća, prodavnica. Po prvi put se nalazi upravo na Staroj planini, na krovu Srbije, samo domaća vina i rakije iz Srbije se nude i to čovek može da konzumira i da kupi po koju flašu. Zato smo i otvorili i otvaramo je upravo u ovoj godini. Najlepše hvala što ste potrošili svoje vreme na nas. Danas, kad kažem danas, trebalo je doći sa Stare planine zbog ove emisije, predstaviti sve ovo što ste predstavili. Hvala još jednom. Hvala vama i zovemo vas uvek da dođete na krov Srbije, da uživamo i da se imunizujemo. Hvala, vidimo se. Pozdrav. Za sve one koji planiraju da ovaj ili neki od narednih vikenda provedu u Beogradu, savjetujemo da prvo posetite Skadarliju, jedinstvenu živopisnu četvrt koja čuva istoriju našeg grada. Zatim prošetajte Knez Mihajlovom ulicom koju slobodno možete tretirati i kao promenadu za šoping, a koja počinje od Trga Republike, Narodnog muzeja i Narodnog pozorišta, na čijem drugom kraju vas čeka elegantni tržni centar Rajićeva u kom je ušuškan predivan Mama Shelter Hotel. Ne možete reći da ste bili u Beogradu ako niste obišli Beogradsku tvrđavu, koja nosi dugu istoriju mnogobrojnih bitaka, a ovo je ujedno i mesto odakle se pruža najlepši pogled na ušće, gde možete doživjeti neke od najromantičnijih zalazaka sunca. Beograd je također poznata destinacija za noćni provod. Leti su to klubovi i splavovi, a zimi jedinstvena Sava Mala distrikt i Beton Hala sa nizom elegantnih restorana. Savet za vas je da se kod smeštaja opredelite za iznajmljivanje stana na dan, jer se cene kreću od 20 do 40 eura, a za one koji žele uslugu hotela ponuda je ogromna, pa zato pažljivo istražite istu na internetu. U nastavku emisije Anica Žurkić, koja predstavlja turističku agenciju Angelos Travel, predstavit će nam i njihove najtraženije aranžmane. Neki su vezane za leto, a neki, boga mi, i nešto su bliski nama, bar kada gledamo vremenski gde se nalazi i gde se pozicioniraju. Odmah da krenemo, da ne gubimo vreme, vi ste nam preporučili da za predstojeće praznike, za Uskrs i za 1. maj, a svi nešto u ovom trenutku već razmišljamo o tome gde otputovati i šta videti, pre svega predlažete onaj takozvani city break varijantu, odnosno putovanje u gradove Evrope, je li tako? Tako je, dobar dan Alisa, hvala vam na pozivu, dobar dan i gledaocima
televizije Studio B. Pa evo, predlažemo za predstojeće praznike, tačnije za Uskrs i za 1. maj gradove Evrope. Eto da vaši gledaoci spoje neradne dane sa vikendom i da krenu sa nama na jedno lepo putovanje. Dobro, vi ste ovdje jako lepo prikazali sve i onaj ko pažljivo gleda ovu emisiju definitivno može sam zaključiti. Evo recimo u ovom trenutku vidimo Milano, 149 eura, to je po osobi, je li tako? Tako, paket aranžman u pitanju, Toskana, s tim što za Milano imamo polacki na tri noćenja i ovo je samo deo ponude za Italiju, imamo i Rim, također i severni deo Italije, Veneciju, Padovu, Veronu, ovo je konkretno Beč, 5 dana, 2 noćenja sa doručkom, cena je 129 eura po osobi. Istanbul, favorit među našim putnicima, 8 dana, 5 noćenja sa doručkom. Imamo i za Uskrs i za 1. maj i vidite da je cena simbolična 165 eura po osobi. Temišvar se dugo radio samo kao izlet. Ubacili smo i jedno noćenje, tako da je za Temišvar trenutno jako lep odziv. Odlično, mislim da je ovdje sve jasno. Autobuski prevoz je u pitanju. Autobuski prevoz je u pitanju, paket aranžman i uključena je usluga licenciranog turističkog vodiča. To je jako važno. Tako je, imaju vodiča, imaju uključen autobuski prevoz u ove cene koje su gledalci imali priliku da vide na malim ekranima i svakako, ukoliko žele da obiđu još neku destinaciju ili da se prijave za neki fakultativni izlet tokom putovanja, to će moći da urade kod vodiča. Zašto kažem da je jako važno imati dobrog vodiča? Zato što on je taj koji u stvari dočarava destinaciju na kojoj se nalazite. Upravo tako. I on je taj koji treba da doprinese tome da tu destinaciju zavolite. I da doživite na pravi način. Jasno. I dobro ste naglasili, licencirani. Napravit ću u jednoj od narednih emisija koja je razlika između onih koji to nisu, ali da ne gubimo na to vreme. Idemo na sljedeći aranžman. U pitanju je grčko ostrvo Skiatos. Ako ja smem da podvučem, iako dobro znam, čini mi se da je to ostrvo koje posećuju mladi pretežno, je li tako? Tako je, to je jedno malo mondansko ostrvo. Pripada ostrvskoj grupi Severni Sporadi, nalazi se u Egejskom moru. Ima otprilike 50 kvadratnih kilometara ukupnu površinu i ostrvo koje obilaze mladi upravo zbog provoda, zbog brojnih barova, klubova. Evo, mi u principu pored apartmana radimo i hotele na ovom ostrvu. Izvojiću, na primjer, ovaj Toros House hotel koji ima odličnu poziciju, jer vi ste na Skiatosu ili blizu neke plaže ili ste blizu grada. A Toros House ima upravo dobru poziciju jer se nalazi blizu Ahladija plaže. A što je ovo što sada gledamo? Ovo je hotel Skiatos Palace. On se nalazi na jednom uzvišenju sa kog se pruža prelep pogled na Kukunarijes plažu. To je inače jedna od najlepših plaža na Mediteranu. Ovaj hotel je okružen borovom šumom i nalazi se svega 250 metara od Kukunarijes plaže i 12 km od centra, tačnije od grada, malog grada Skiatosa. Prednosti hotela su što ima polupansion uslugu, znači doručak i večeru, švedski sto, samoposluživanje. Ima besplatan, tačnije hotelski minibus koji se obraća nekoliko puta dnevno do, besplatno naravno, do Kukunarijes plaže, ali također ima i minibus koji se obraća 3 puta besplatno do grada, koji je, napomenuh, već 12 km od ovog hotela. Inače, hotel ima i bazen, konferencijsku salu. To je hotel sa koliko zvezdica? Hotel sa 4 zvezdice. Tako je. Dobro. I ima mini igralište za decu, tako da ga preporučujemo i kao, da kažem, jedan porodičan hotel za porodice sa decom, a također ga preporučujemo i za mlađu populaciju, upravo zbog, već sam napomenula, tog nekog noćnog života i brojnih barova koje putnici mogu, tačnije mlađa populacija može da i još jednom samo da podvučemo cene, dakle, za konkretno ovaj hotel, koja je cena i u kom periodu, kada se putuje? Pa, putuje se, sezona je od početka juna pa sve do kraja septembra. Evo, da kažemo, špic sezone, tačnije jul mesec, za Skiatos Palace Hotel, polupansion uslugu, avioprevoz, cena je 1000
70 eura po osobi i čarter let je u pitanju iz Beograda, direktan let. Dobro, to je odlična cena. Oko sat i po vremena traje let. To je odlična. Odlična cena, a i za Toros House, opet kažem, najam je u pitanju, ali opet je isto lepa cena, 480 eura. 489 eura je cena za jul mesec, kada je najtraženiji ovaj mesec za letovanja i ova cena uključuje najam 10 noćenja, avioprevoz iz Beograda, aviotakse, transfer i usluge predstavnika na destinaciji. Sve ste lepo rekli, možemo da idemo na sledeći aranžman. Samo eto da napomenem, ako imam sekund još jedan za Skijatos, da je to ostrvo sa prelepim plažama i upravo je poznato po brojnim plažama, znači preko 60 plaža krasi ovo ostrvo. Eto, lepo ste sve predstavili, kao što sam već nagovestila. Volim kad imam sagovornika koji zna šta treba da kaže i šta je to što gledaoca, odnosno putnika, može da zanima. Idemo na sledeći aranžman. U pitanju je Tunis, za koji ste mi rekli da se vraća ove godine na velika vrata, je li tako? Pa lepo ste to rekli, baš ste jedan lep uvod dali. Upravo tako, Tunis ove godine vraća na velika vrata. Ja sa ponosom mogu da kažem da je Angelos Travel Agencija, ne mogu da kažem prva, ali među prvim agencijama koje je u decembru 2022. godine počela da promoviše i da prodaje aranžmane za Tunis za ovu letnju sezonu 2023. godine. Ono što svakako izdvaja Tunis ove sezone u odnosu na druge destinacije su upravo pristupačne cene, zaista povoljne cene, a dobar odnos kada je u pitanju cena kvalitet. I ovo je Tunis je zapravo, ajde evo u jednoj rečenici da kažem, jedna mediteranska i jedna zemlja koja predstavlja zapravo kombinaciju Mediterana, Orijenta sa bogatim kulturnim nasleđem. Dakle, toplo more, peščane plaže, plaže duge, beskonačno. To je to. Ovo su kadrovi čega? Ovo su kadrovi jednog skromnog hotela iz El Muradi lanca. Hotel se zove El Muradi Palm Marina. On je iz kategorije 5 zvezdica i on se nalazi u letovalištu Port El Kantaui. Tačno je, nalazi se 3 km od marine u Port El Kantauiju. I nalazi se 8 km od grada Susa, to je inače treći grad po veličini u Tunisu, tako da ga preporučujemo za, da kažem, jedan malo aktivniji, dinamični odmor. Inače, hotel ima sve potrebne sadržaje za jedan kvalitetan odmor. Ima direktan izlazak, naravno, na plažu. Suncobrane ležaljke su uključene u cenu aranžmana. Znači, nema nikakvih iznenađenja? Nema, osim boravišne takse koja se plaća nešto simbolično, 10 eura. Dobro. Što se tiče usluga je all inclusive u hotelu, hotel poseduje i menjačnicu. Kada je u pitanju gastronomija, evo sad gledamo te neke kadrove. Ljudi se obično plaše kada putuju u neke orijentalne zemlje. Dobro. Šta će tu biti, kakva će biti mogućnost za ishranu? Šta vi kažete na temu ovoga? Pa nemamo. Mi pripremimo putnike pre samog putovanja, pripremimo ih i damo im korisne informacije o svakoj destinaciji, tako da tu nema iznenađenja i nemamo, evo radili smo Tunis i prošle godine, zaista nemamo nekih negativnih iskustava po pitanju ishrane u Tunisu. Razumela sam. Kako ljudi... Ni u Hurgadi također. Dobro. Kako ljudi da kupe aranžmane kod vas? Rekli ste mi da imate poslovnicu u Beogradu, ali također mogu oni koji žele iz fotelje da kupuju, mogu to učiniti, je li tako? Tako je, online rezervacija u tri koraka, mogu da nam se obrate putem maila, da pošalju svoje podatke i da im mi pošaljemo u najkraćem roku instrukcije za plaćanje preko računa. Naravno, nakon uplate, putnici fiskalni račun dobijaju na mail. Također, putnici koji su iz Beograda mogu da nas posete. Poslovnica se nalazi u bulevaru Despota Stefana, adrese Bulevar Despota Stefana 68B, to je tržni centar Sinteza, lokal broj 6, nalazimo se blizu Botaničke bašte. Tako da postoji mogućnost rezervacije u samoj poslovnici ili, kao što već napomenuh, online da uplate svoje putovanje putem našeg poslovnog računa. Dakle, kako želite, možete učiniti nešto lepo za sebe, još ovih lepih kadrova gledamo za kraj. Najlepše hvala što ste izdvojili svoje vreme i bili naš gost, predstavili nam aranžmane. Mi ovdje stavljamo samo zarez jer se vidimo u nekoj od narednih emisija. Ja se iskreno nadam. Hvala vama na pozivu. Hvala još jednom.
Air Srbija će tokom predstojeće letnje sezone povećati broj letova do Njujorka i od 18. juna do početka septembra leteti 7 puta nedeljno do tog američkog grada, odnosno svakoga dana u nedelji. Do sada najveće povećanje u broju nedeljnih letova do Njujorka rezultat je nedavnog proširenja flote za dugolinijski saobraćaj. Pored aviona Airbus A330-200 sa likom Nikole Tesle, nacionalna aviokompanija od novembra prošle godine raspolaže i Airbusom A330-200 sa likom Mihajla Pupina. Od 2016. godine između Beograda i Njujorka Air Srbija je prevezla više od 460.000 putnika. To je jedna od najtraženijih destinacija u mreži nacionalnog avioprevoznika. Od 17. maja 2023. godine kompanija će uspostaviti i direktne redovne letove između Beograda i Čikaga. Na pravom ste mestu, gledate emisiju Zemlja čuda, novu emisiju Studije B koja se bavi turizmom, a naša sledeća gošća, samim tim i vaša, jeste jedna prava žena zmaj i kad to kažem, nije to samo kompliment, to je overeno što bi se reklo. Žena koja je dobila takvu vrstu nagrade, u pitanju je Snežana Perić, direktorka turističke organizacije grada Loznice. Snežana, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, zahvaljujem se na pozivu, zaista velika čast je govoriti na vašoj televiziji o našem gradu, o gradu u kojem sam ja rođena i odrasla i koji zaista jako baš puno volim. I eto, nekako smo krenule spontano ovaj razgovor u pravcu nagrada. Dakle, vi lično ste dobili nagradu koju sam ja pomenula, a to je ta žena zmaj koja se dokazala u biznisu, u ovom slučaju u oblasti turizma, ali ste dobili i kao turistička agencija, odnosno organizacija, dobili ste mnogobrojne nagrade, od kojih su neke vezane za film o Lilanju, čuvenom Lilanju u Loznici, ali dobili ste i turistički cvet, čini mi se. Pomozite mi, koja je to beše godina? Prošle, preprošle? Tako je, prošle godine. Nekako kada sad nabrajamo se te nagrade, izgleda kao da je to bilo lako osvojiti se te nagrade, ali ova prva koju ste vi spomenuli, žena zmaj, naprosto ja sam u privatnom poslu već 32 godine i evo po 30 godina je stigla ta nagrada, isto tako i turistički cvet, zaista smo se borili da osvojimo tu nagradu jer smo smatrali da smo zaslužili zato što smo vredni, zato što smo inovativni, zato što zaista potpuno ceo kolektiv koji samo ja vodim daje svoj maksimum na promociji našeg grada i imamo ono što zaista moram da naglasim, mi imamo jednu sjajnu podršku od našeg rukovodstva grada, imamo sjajnog gradonačelnika i zaista on ima viziju u kom pravcu grad treba se razvija i grad se naš razvija u svim aspektima. Ne znam kada ste bili poslednji put u Loznici, ali evo ja zovem sve da dođu prosto cele godine, ne samo u toku leta, ne samo kada im je potrebna rehabilitacija pa idu u Banju Koviljaču ili su na ekskurziji pa će doći u Tršić, nego Loznica spada u kontinentalni turizam i zaista ima šta da ponudi tokom cele godine, evo i sada i danas i sutra da dođete, sigurno će vam biti interesantno i zabavno. I kada ste uputili taj javni poziv ljudima da dođu i dok gledamo ove lepe slike koje dolaze iz vašeg grada i okoline, hajte onda da damo ljudima još dodatnu motivaciju. Dakle, zbog čega neko da dođe do Loznice? Šta je to što može videti? Ono što mi uvek kažemo to je da najpre dođe u sam grad, da poseti naš turističko-informativni centar u okviru turističke organizacije koji radi svih 7 dana u nedelji, kao i naš turističko-informativni centar u Banji Koviljači i u Tršiću. Zaista to je potrebno iz razloga da bi mi uskladili našu ponudu sa potrebama turiste. Jer naprosto neko voli kulturni turizam, neko voli sportski turizam, neko voli da se šeta, neko voli da izlazi, neko voli sve to zajedno. Neko voli da jede. Ali da, naravno, smeštaj, gastronomija, sve to da dobije upravo prema svojim željama najbolje upustva od zaposlenih u turističko-informativnom centru. Naravno da prošeta ulicama velikana, naši velikani su pre svega Karadžić, Jovan Cvić, Mića Popović i da zaista doživi Loznicu kao jedan izuzetno živ grad, jedan centar naše regije Podrinje. Loznica je po mnogo čemu posebna. A onda da krene u obilazak, prvo naravno znamenito mesto Tršić, ja
samo hoću da podsjetim da je Tršić 2 godine za redom bio kandidat za najbolje turističko selo na svetu. Zatim obavezno i manastir Tronošu pored Tršića, a onda reka Drina, Banja Koviljača, planine Gučevo i Cer. Zaista je to ogromna jedna ponuda na jednom, da kažem, malom prostoru. Naime, sve to od Loznice, od samog centra grada, samo na par kilometara. Sve to lako reći, ali je teško privući goste. E sad, interesuje me vaše iskustvo. Već 6 godina se nalazite na funkciji na kojoj jeste. Koliko je interesovanje naših ljudi za domaći turizam? Koliko ste, recimo, noćenja ostvarili za prethodnu sezonu? Ja mogu da kažem da je interesovanje sve veće i veće i da, naravno, da je korona doprinela mnogo tome i taj je post-korona period gde su se ljudi nekako vratili prirodi, vratili su se našim domaćim destinacijama usled nemogućnosti da putuju negde mnogo dalje. Došlo je do ekspanzije. Mi smo, recimo, pre samo 3-4 godine imali negde na raspolaganju 1500 kreveta. Mi sada imamo preko 3000. Došlo je do ekspanzije raznih glampiga, raznih vrsta smeštaja. Sada možete spavati i u kućici iznad Drine, u kućici na drvetu, možete da spavate na slami, u etnoselu, u seoskom domaćinstvu, a možete da spavate i u luksuznim hotelima sa 4 zvezdice. Znači, prosto ta ponuda je sad za zaista ogromna i mi smo to sve dobro iskoristili, jer u tom korona periodu smo upravo snimili taj film Livanje u Loznici, koji ste i vi spomenuli, koji nam je negde zaista, ja kažem, doneo internacionalnu slavu. Evo, upravo se prikazuje na festivalu turističkog filma u Brazilu. Prošli mesec je prikazivan, bio u selekciji u Japanu. On je do sada već u 10 festivala bio u selekciji, osvojio brojne nagrade i negde za to naše Livanje sad mnogo ljudi zna. I mi, inače, u žargonu kod nas u Loznici, kad hoćemo negdje da idemo, kažemo da ćemo danas da lilamo. Znači, lila se 11. jula uveče u oči Petrovdana, ali prosto je to neka reč koja je stalno kod nas i da kaže, ajmo u Loznicu da lilamo. Sve jasno. Dobro, to je najveći brend, čini mi se, Loznice, ta manifestacija za koju ste apostrofirali, vezuje se za juli. Interesuje me također imati neke manifestacije koje su nam negde vremenski bliskije. Uskrs beše, maj, nešto se sprema. Tako je. Ja moram prvo da kažem da je naša svakako najznačajnija manifestacija Vukov sabor, koji je u septembru mesecu, Đački Vukov sabor, koji je u maju, jer to su prosto, Vukov sabor je najstarija kulturna manifestacija u zemlji. A samo lilanje je atraktivno. To je brend, jedan potpuno novi brend koji smo mi izgradili. Zbog toga i jeste zanimljivo. Vukov sabor, navikli smo da je tu. Ali evo sada već, mi u toku godine puno manifestacija radimo, raznih događaja i evo sad već, naravno, u susret Vaskrsu, završio se mart, u toku je još uvijek manifestacija Svet žena u Loznici, ceo mart mesec, ali mi se sad već pripremamo za Vaskrs, pa imamo etnobazare, razne radionice za decu, a za prvomajske praznike je fantastično. Znači, ako do sad niste odlučili gde, onda morate u Loznicu, zato što je poznat prvomajski uranak u Tršiću, zato što 30. aprila i 1. maja imamo internacionalni festival živih statua, to je još jedino kod nas, možete da vidite 30 od jedan put živih statua, ne znam kada ste ih poslednji put videli na ulicama Beograda i Novog Sada, jednu, a kod nas su zaista u velikom broju. I naravno, sajam cveća, mislim, pa gde nego u Banji Koviljači, koja je prepuna lepog cveća, onda dodatno organizujemo i sajam cveća. Tako da, evo, to je odmah sljedeći mesec, planirajte dolazak u Loznicu. I sad ste nas lepo pozvali i sve ste lepo predstavili, ali svakako jedan od značajnih momenta jeste i taj novčani. Dakle, da bismo negde otputovali, da bismo se negde smestili, treba nam novac. Koliko košta prenoćište za jednu četvoročlanu, recimo, porodicu u oblasti seoskog turizma, za koji znam da postoji na prostoru Loznice i okoline?
a koliko u hotelima koji se nalaze kod vas? Pa, cene su zaista različite. Vi možete da iznajmite jedan apartman za 20 eura u Banji Koviljači ili u nekom seoskom domaćinstvu i da zaista uživate za jednu minimalnu cenu, ali isto tako možete da platite i polupansion 90.000 dinara u novijem hotelu. Znači, sve zavisi i kakve su vaše mogućnosti i kakve su želje. Ono što je još važno da kažem, to je da zaista kroz Loznicu vas vode moderne saobraćajnice i jedna potpuno nova moderna turistička signalizacija, a beskrajno smo zahvalni naravno svim investicijama države i toliko se radujemo ovoj brzoj saobraćajnici koja će sledeće godine biti gotova i koja će još brže dovoditi turiste do Loznice, jer mi imamo u prethodnom periodu urađenu jednu, kako mi to zovemo, drinsku magistralu, jedan fantastičan put koji vodi obalom Drine i to je dovelo do ekspanzije turizma pored reke Drine. Drina je postala novo more, Drinska rivijera. Tako da sigurni smo kad bude autoput do Šapca i brzo saobraćajnica do Loznice da eto lakšeg načina da stižemo do vas. Tako je. Najlepše hvala što ste bili gost. Potrošili smo naše vreme predviđeno za razgovor. Vidimo se jer mnogo toga još nismo rekli, a ima puno toga reći o Loznici i svem onome što nudi. Hvala još jednom. Hvala vama puno još jednom i pozdrav svim gledalcima iz Loznice. Iako mi se čini da je putovanje avionom najskuplja opcija, u stvari je suprotno. Toliki broj jeftinih aviokompanija i toliki broj ruta sigurno čine avion najprivlačnijim, ali i najjeftinijim vidom prevoza. Ryanair, EasyJet i Wizz Air samo su neke od kompanija koje vam nude aviokarte po zaista niskim cenama. Nekada i ispod 15 i 20 eura. Za dalje letove tražite aviokarte van Balkana. Za letove ka istoku definitivno je najbolja Budimpešta koje je i sedište Wizz Air kompanije. Ukoliko vas mrzi da sami tražite karte po netu, neka to rade za vas. Na sajtu Fly for Free svakoga dana izbacuje se jeftine aviokarte iz čitavog sveta. Sve što treba da uradite je da im ostavite svoj mail i uživate u najnovijim ponudama na netu. U nastavku programa predstavit ćemo vam brvnaru Antika koja se nalazi na Srebrnom jezeru. Sa nama je Anita Đurić koja je specijalno zbog ove emisije doputovala za Beograd. Anita, pre svega hvala na tome i na prilici da predstavimo vaš sadržaj. Pre svega dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Hajde da kažemo, sama brvnara, već sam to negde u najavi rekla, nalazi se na Srebrnom jezeru. Tako je, nalazimo se na Srebrnom jezeru, nedaleko od Beograda. Šta da vam kažem? Kad kažete nedaleko od Beograda, koliko nam treba vremena da stignemo do vas? Sat i 15 minuta vožnje, otprilike. Ne brze vožnje, pretpostavljam. Ograničenje. Ok. Dobro. Zbog čega neko da dođe do vas? Šta je to što nudite u svojoj brvnari? Pa ja uvek kažem da je ona posebna i drugačija. U sklopu brvnare imamo bazen, restoran, tako da vredi doći i posetiti je. Naravno, evo sada gledamo slike koje prikazuju sadržaj koje vi imate. Jasno je iz ovoga što vidimo zbog čega ste odlučili da se brvnara nazove Antikom. Tako je. Negde, čini mi se da stoji iza toga vaša ličnost, da ste vi negde u svemu tome. Tako je, mi gajimo ljubav da prema starinama i antikvitetima, pa tako je i u samoj brvnari. Prepuno je starina, antikviteta, predmeta razne koje smo vozili iz inostranstva, tako da to je sve rezultiralo evo ovako. Razumem. Dobro, da približimo još malo vas i vašeg supruga. Vi ste idejni tvorci ovog projekta i da kažemo da je nesvakidašnja priča. Vi ste se vratili iz inostranstva, odlučili da uđete u turizam i da počnete da se bavite ovom pričom. Sada to već funkcioniše nekih godinu dana. Godinu dana, da. Imate neko iskustvo sada na tu temu. Kako vam se čini? Je li opravdano ono što ste očekivali ili... Jeste, zato što je odaziv ljudi i uopšte komentari koji ljudi ostavljaju i uopšte utisci kada odu iz brvnare su divni i vraćaju se i to nam je jako drago i to nam daje, eto, što se kaže,
da nastavimo dalje. Motivaciju. Motivaciju, naravno. Inspiracija ne nedostaje, jer vidim da ste bili jako inspirisani da privučete svoje goste i sigurno je da kad neko gleda ovaj snimak, poželi da se nađe u vašem ambijentu. Interesuje me na osnovu dosadašnjeg iskustva. Ko su ljudi koji dolaze i koji se vraćaju? Kakva je klijentela? Dosta stranaca, ali i dosta naših ljudi, tako da raznovrsno, što se kaže, iz raznih zemalja, Rumunija, čak i sa Malte, Makedonija, Austrija, Nemačka, baš dosta ljudi. Odlično, što znači da radite na svom marketingu, da tako se reklamirate je, dobro. Se trudimo, o tome ćemo nešto posebno razgovarati, no samo da utvrdimo zbog onih koji su se već zainteresovali za ovaj sadržaj, da nam kažete koje su cene. To je na kraju krajeva danas najvažnije. Dakle, pa da vidimo. Cene su i različite u zavisnosti od veličine i kapaciteta sobe. Znači, manje dvokrevetne sobe, cena za dve noći 106 eura je prenoćište sa doručkom. A veće dvokrevetne sobe su 120 eura prenoćište sa doručkom. Što se tiče još većih soba, gde je više od dve osobe, tu je 155 eura prenoćište sa doručkom. Imamo jedan apartman u sklopu, znači samo da vam kažem da u sklopu Brvnere. To je Cezar, je li tako? Cezar, tako je. On je najveći u sklopu Brvnere, on ima stotina kvadrata i tu je cena 345 eura, ali je za šest osoba. Razumem. Dobro, definitivno oni koji već pokušavaju da naprave neku svoju kalkulaciju, osim ovoga što ste nagovestili, a to je da postoji prenoćište sa doručkom, mogu računati i na kompletne obroke. Je li tako? To je jako bitno. Mogu, tako, zato što u sklopu Brvnera imamo restoran, tako da su dostupni i drugi obroci. Što znači da ako doplatite i opredelite se da tu ručate i večerate, to je izvodljivo. Šta se sve može videti na Srebrnom jezeru? Dakle, kada neko dođe kod vas, šta se nalazi neposredno u vašoj blizini? Pa ja obično moje goste savjetujem da kada dođe, i obično kažem da je Brvnar Antika dobar start za dalje, kažem. Sve u nekako u blizini, tu je Golubačka tvrđava, Ramska tvrđava, manastir Nimnik, manastir Tumane, zaista dosta znamenitosti koje ljudi trebaju da posete uopšte u tom delu Srbije. Sve to što pominjete jako je poznato našim gledalcima i sigurno je da će imati neku svoju posebnu motivaciju između ostalog i zbog toga, a ako uzmemo obzir da je tu priroda zaista onako obdarila taj kraj, onda svako ko se opredeli za put do Srebrnog jezera sigurno je da neće pogrešiti. Pretpostavljam, ispravite me ako grešim, ali čini mi se da proleće, leto, to su tako ti je, neki da. Meseci kada je najzanimljivije kod vas, jel' tako? Tako je, tako je. Pa nekako je, mislim da se ljudi i prosto bude i u proleće i u leto, tako da mislim da je i najbolje vreme za posetu baš tada. Da. I pominjali smo to da se može kod vas ručati, večerati, doručkovati, dakle računati na gastronomski deo vaše tako ponude. Tradicionalna naša kuhinja. Pa koliko, eto, ja volim da mi odmah kažemo i te cene, da ljudi znaju šta je to što mogu očekivati. Koliko košta recimo jedna večera, neka prosečna? Znam da tu verovatno ljudi mogu birati šta je to što jedu, ali pa, negde tako od sve do. Sve zavisi, da li, pa sad da vam kažem, između do 2000 dinara, sad zavisi šta naruča. Oko 2000 dinara po osobi, je li tako? Pa recimo, možda manje, ne, mislim, mislila sam za dve osobe. Aha, za dve osobe, da. Još bolje, što odlično, dobro sam ja pitala da odmah to utvrdimo. I sad da se vratimo na ono što smo negde u jednom trenutku zagrebale, a to je način komunikacije sa onima koji žele da dođu do vas. Videla sam i na osnovu ovog snimka koji ispratio čitavu ovu našu priču, da se ozbiljno bavite marketingom, da ulažete i u društvene mreže i to je sigurno taj put koji vas vodi ka potencijalnim gostima. Pa polako, da. Idemo ka tome. Tu je Instagram, naravno razne platforme kao što su, naravno, na Bookingu smo, na Expediji, uopšte na našem web sajtu, tako da svuda nas tu ljudi mogu pronaći, mogu videti naše snimke, sobe, cene. U krajnjem slučaju broj telefona, ja sam uvek dostupna nekako gostima i volim da se čujem sa svojim gostima i volim nekako da ostvarim tu komunikaciju sa njima, da im objasnim sve to, tako da, eto.
Neće pogrešiti ukoliko odluče da upravo sa vama razgovaraju jer će dobiti sve povratne informacije. Može li se živjeti od ove vrste turizma? Zašto vas to pitam? Zato što u ovom trenutku moguće da nas gleda neko ko tek sebe zamišlja u vašoj ulozi i želi da pokrene ovakav biznis. Pa sad vidite i sami, turizam je na velika vrata došao u Srbiju, negde smo svi pronašli u tome neku svoju motivaciju. Na kraju krajeva i turisti su se malo promenili, kada kažem turisti mislim na naše ljude, podigli su malo svoje standarde i očekivanja. Jesmo li mi zahtevni kada dođemo negde naš turista, jel očekuje mnogo? Pa iskreno da vam kažem, i ja ostvarim takvu komunikaciju sa svojim gostima da ja to uopšte tako ne gledam i smatram da nisu, imam divnu komunikaciju, kažem opet, tako da ne, nisu. Po mom nekom iskustvu nisu. Eto, u sadašnjem radu za ovih godinu dana što se tiče Brvnare nisu bili. Znači, ipak su zadovoljni. Prezadovoljna sam, iskreno. Pa dobro, nije ni čudo videći ovu sliku. Verujem da ne mogu da nađu neku veliku zamerku ili bar da niste izneverili njihova očekivanja, je li tako? Ja mislim da nismo, s obzirom kakve su reakcije i meni je baš drago zbog toga. Naravno, volimo mi da čujemo i kritike i volimo da čujemo svašta nešto, da vidimo i šta treba da popravimo, ali do sada je to sve odlično što se nastiče. Na samom kraju ovog razgovora, još samo da mi kažete, to vraćam se na ono što nismo uspele da odgovorimo, a to je može li se živjeti od ove vrste turizma. Jeste li povratili uloženi novac? Pa s obzirom da smo te krenuli i kakva je uopšte reakcija ljudi na Brvnaru, mislim da će to kroz par godina već i da se vrati. A što se tiče da li može da se živi, pa može. Zavisi koliko se uopšte predate tom poslu, koliko uopšte date sebe prvenstveno tome, tako da samo trud i rad i mislim da tu nema greške. Sve smo razumeli. Najlepše hvala što ste bili gost. Hvala vama puno što ste me pozvali. Vidimo se nekom drugom prilikom. Da, u Brvnari, kao naše gosta. Neki team building nešto i eto našeg studija B kod vas. Izvolite, dobrodošli. Sve smo se dogovorile. Hvala puno, prijatno. Vidimo se. I bilo je to sve, poštovani gledalci, za danas u emisiji Zemlja čuda. Najlepše hvala što ste bili sa nama u prethodnih sat vremena. Zakazujemo ponovo druženje sledećeg ponedjeljka, tačno u 5.